Ushićeni pogledi dece koja se leče na klinici za pedijatriju Univerzitetskog kliničkog centra Niš. Mnogi od njih novogodišnje praznike provešće u bolnici, ali Deda Mraz je našao način da ih i ovde poseti i da im poklone. Sin Milice Potić čeka na operaciju krajnika. On je oduševljen. Oduševljen je. Mislim, malo je uplašen normalno, ali ovo je baš fin gest za dečicu da se malo raspoloži. Na nekoliko klinika Univerzitetskog kliničkog centra Niš trenutno se leči stotinak dece. Medicinsko osoblje koje brine o njima kaže da im ovakva podela paketića mnogo znači. Deca koje znaju da su bolesna, deca koja nisu u njihovim kućama, moraju na neki način da budu obradovana. I evo, ovo je nešto što radimo svake godine, što je po opštoj oceni dece koja su u sobama kada se spuste Deda Mrazovi, jako, jako srećna zbog ovoga što se dešava. Budu strašno sretni, to jednostavno bude njihovo nešto, neki san se ostvario, da kažem. Pripadnici Gorske službe spasavanja već treći put dostavljaju paketiće malim pacijentima na ovaj način. To je nešto skroz, da kažem, van našeg domena, nešto drugačije od onoga što mi radimo svakodnevno, ali je pre svega humano, mi uživamo u tome da pomognemo koliko možemo deci koje se nažalost nalaze u bolnicama. Paketiće za decu na niškim klinikama, kao i prethodne 4 godine, obezbedila je kompanija Fazi. Pokloni su prema polu, prema uzrastu, od 0 do 2 godine, od 3 do 5, od 6 do 8, tako da nadamo se da će za svakoga biti po nešto. Ova kompanija obezbedila je ukupno 500 paketića, pa će pored dece koja se leče u Nišu, po prvi put poklone dobiti i mališani u bolnicama u Pirotu, Prokuplju, Aleksincu, Leskovcu, Vranju i Kruševcu.